prijatelj kanala Gramno. Pa svi vas u Prim Nexus ovdje, u današnjem videu govorimo o novom Battle Royale-u Paladins Battlegrounds. Možda ste vidjeli na netu, možda niste uglavnom. Hi-Rez koji je napravio Smite i Paladins, znate onaj free shooter koji je iskopirao Overwatch, sada je odlučio da iskopira još jednu igru, a to je PUBG ili ti Battle Royale mod. Međutim, ubacili su ovaj mod, on je bio tu neke dve nedelje i obrisali su ga. Šta se desilo? Ajde, pričat ćemo, ali pojavio se neki novi mod, neku ekspanziju su, Siege of Ascension Peak su izbacili nešto, pa dajmo random heroja, onako dosta interesantno, odigrao sam jednu partiju da probam, ja došao da igram Battlegrounds, onoga nema. Rekao, šta je ovo, pogledam neki video, kad ono međutim. Ali ajde prvo da uđem u igru, dobio sam random heroja, imamo tim, jeli, 5 na 5 i bijemo se oko neke baze, valjda, koji prvi tim, to jest koji tim duže drži bazu, ti su pobedili. Stavit ću sluške kako ne bi galamilo. Dakle, Paladins Battlegrounds je pokušao da iskopira Battle Royale mod, ali sa herojima, kao recimo ovim. Sad će oni da se nešto krljaju. A uvotio je Viktora, mogu omiljenu heroju Paladinsu, ja ubi ga, ja odem iz liticu, gotov Viktor. Znači, teo je da napravi foru da igrate heroje, kao recimo u League of Legendsu i tim mobama, u Battle Royale modu i da idu heroji po mapi i onda se rokaju, međutim koliko sam video, to nije baš najbolje radilo. Zašto? Zato što jednostavno neki heroji su napravljeni za daljinu, imali su mnogo veću prednost nego oni na blizinu što imaju, ne znam, neki štit i ono bacač plamena. Znači ti da bi ubio čovjeka moraš da uđeš u njega, ovako više ja pucam s daljine i vamo rokam koga god vidim. Tako da nažalost igra nije najbolje radila i odlučili su da je ukinu, ali registrovali su ime Realm Royale. Što znači da planiraju da izbace Battle Royale igru sa potpuno novim igrom, potpuno novim imenom, koja će biti potpuno nova igra. Znači neće moći, neće ono biti kao fora igraš u ovom Paladinsu, nego će biti tu. Vidi ovog, kako te ubijem. Do, first blood, to je to. Znači bit će posebna igra koja će biti sa herojima i bit će kao fora, isto kao recimo PUBG-u, da ti imaš da skupljaš iteme, ali ćeš skupljati iteme od heroja ovdje u Paladinsu. Znači skupljat ćeš njihove iteme, štitove, puške. Video. Opa, ode mala. I čak mislim da se priča o tome da će ubaciti, šta sam ja upalio sad nemam pojma, priča se o tome da će ubaciti kao da se dobijaju, ne znam, itemi Smite-a. Što onako posebno delo je interesantno jer Smite je onako igra kao baš popularna, ima e-sport scenu, ima sve. Onako, iskopirali su LOL baš dobro, tako da su baš ono postali popularni. Sad ja ovdje pucam u ovu. Morat ću malo se štitim. Inače, fora nam je stojimo ovdje da skupljamo poene. Inače, delo je jako zanimljivo, iako dobijam random heroja. Uspevam neko da se snađem. Jo, vrate, ovdje ovi rokaju, pljuju kao ludi. A, tamo sam ga povukao i onda su me ubili. Tako da će izaći posebna igra koja će biti Battle Royale i neće biti u Paladinsu. Jednostavno, nije to baš najbolje radilo, ali Paladins ovako delo je zanimljivo, iskreno, baš su upeglali igru. Znači, gledajte, grafika radi fenomenalno, ovaj mod je onako dosta zanimljiv. Igra je potpuno besplatna, tako da ono, kogod bude to želeo nešto da igra, mislim da može odmah, čak i bez tog Battle Royale moda, ono šta vas briga. Tako da ono, delo je cool, delo je interesantno. I sad koliko će biti popularno i koliko je to fora, ja ne znam, ali ja sam kao neki off-tank ovo ono, ali ajde nekog da roknemo. Ovi boga mi drže ovo dosta dugo. Sad bi mi trebali malo da zajašemo. Dođi mami, dođi tati. Šta? Šta? Jel ova što eksplodirala, šta je uradila, nisam siguran. Ovaj lik je jak sa ovim što puca, znači uvijek. A, me izroko lik, brate. Izroko me momački. Inače, ovdje imate kao i neke iteme da kupujete. Mada mislim da meni sad kupuje automatski. I ono, mislim da bi ovo bila zanimljiva igra za Battle Royale mod. Ali stvarno treba pronaći način kako to da radi, onako, kvalitetno. O, ali obrza. E, dođi Čiči sad. Si došao Čiči? Jes, došao je. Daj i ovog da dođe Čiči isto. Kako ćemo te ubijemo, šta ti uradimo? Dobro je, dosta Čiči ti. E, aj sad da mi držimo malo ovaj. Hoće ovo opet da mi eksplodira u facu, neće, dobro je. Dođi vamo. Jesam je ubio? Jesam, nisam. Eliminate, dvojicu sam ubio. Car sam ispao ovdje, dobro je. Delo je jako zanimljivo.
Mada ovaj mod recimo podsjeća puno na Smite. Ali ono, ajde, nije moba da ti rušiš kule i to i da se farmaš u lane-u. Ali ok, cool, ono, ajde, zanimljivo je, može se reći. Jel pucaš u mene, a? Ovo ću da ubijem, malo mi fali! Malo mi fali! E, nećeš ga, kolega! A, sam je uvatio. Dođi, dođi. A, nemoj da dolaziš. Nemoj da dolaziš, postavi me. Ne treba da dolaziš, nema potrebe uopšte. Dođeš. A, fuck, ubi me. Dobro sam se držao, realno. Ovo je me ubio pumparicom, opasan. Koliko imamo? Malo zaostajemo u poenima. Treba bi da stojimo tamo na ovom. Neko me ovdje udarao. Jel me udaraš još, a? Držte je, držte je, drugovi! Pobegla je! O, još leđa me rokruše, brate. Zanimljivo je Paladin, skroz su ga lepo popravili, čak izgleda kao normalna igra, brate. Nije više krško pre, ono. Pre je bila baš jadna grafika, sad je do agra što su ga nabuljili. Ovi moji svi stoje negde po strane i pucaju, brate, niko ništa pametno ne radi. Tako da ćemo verovatno izgubiti zbog toga. Sam stao u vatru, pa sam zato umro, ili... Ajde vidimo sad. Daj nekog da ubijemo. Ubije, ubije, ubije! Stani! Smo ubili, jesmo? Bravo, ajmo sad, zauzimaj ovo. Gde ćeš, rođače? O, šta ih je, majko mila? Hoće ova umreti, šta? Neko me je podigo. Ne, pusti me! Hoću da je navučem, navuci je! To, pala je, ne mora da je navlačim. Evo, uću da navučem. To moj djesto ruski je. Šta, ovaj priča nešto Rus? E, ti ćeš doći kod mene! Drži je! Zaleti se, udari je u glavu! Ne moš i udariti ništa, brate, ovo je nenormalna. Iza su ove moje pobili pa sam krepao, koliko imam? Jel piše neki skor? 12-7 killova, 12, to je dobro skroz, realno, za mene. Koji prvi put igram ovo heroja, uopšte nije loše. Ajde imamo šta možemo sad, u, ovi su skupili već 300 ovi poena. U, ali se skupilo. Jesi tu još, a? Umri! Umri i ti! Još malo, napri štete! Vidi ga ovaj, vidi ga ovaj! Nabušću ga, to u glavu ga ne bodi! Sad malo se malo branim, healujte me, braćo! Healujte me! Healujte me! O, ubi me, brate, ne možda me nahiluju! A ovaj me sleđa izgleda, čuvoko, a? A da, ne štiti me sleđa. Boga mi, ovi će nas dobiti na kraju izgleda, vode po poenima, jedino ako baš nešto žestoko ne uradimo. Kaže, nisam dobrodošao i otera me. A ovog je on dobrodošao. Boga mi, ja sam ga izroko, ali ništa mi to nije pomoglo. Imam strong defense, ali ništa ne pomaže. Sad sam uleteo u njih, sad da ih razbacam. A oću i razbacat ću i patku, ne vredi, pobedili su, gotovo je. Al nas oderaše, brate, dobra je igra skroz, eto ako vam se bude svidjelo, imate link ispod videa, pa slobodno skinite, probajte. Al ono, cool je, brate, cool je skroz. Malo treba da se upozna, a ovi će nas sad zajebavati dok ovi ne zauzmu i to je to. Iš, iš satane, pobijte ih! Ne, tamo da ubijemo onu što je bežala, ej ja. A gde sam ja ovde, ja se ne vidim. Samo su njih prikazali. Ovaj kao najbolji igrač, bak. A bro, on ima pumparicu, brate, pucate u glavu. Slabe se ja spelove imam. Ovo je kao njegov najbolji play, ajde vi ima, ubio i mene. Šta si radio? Pucu iz daljine. Evo, ubio i mene sleđa, kakva sisa, brate, samo sleđa zna, ala, brate, samo klik će lik, brate, ništa ne radi, samo klik će roka. Aj, ja, brate. Dobre, fino si pobio, jesam ja tu negde među najboljim igračima? Nažalost, nisam.
šta smo nagrade neke dobili, nekog experiencea na herojima, skorovi, koliko sam imao na kraju? 2, 9, 13, nešto nije u redu. Imao sam puno štita, malo heala, objective time, streak 4, ono što nije dobro, imao sam ja više killova 2. Loadout, šta smo kupovali, dobro. Tako da to vam je to, dobijate čak i neke nagrade ako igrate ovaj centar, ovaj event, imate tu neke questove, nešto obavljate, dobijate heroje i ostalo. Ja sam tu nakupio 460.000 zlata, brate, ne znam kako da ih trošim, ne znam šta da kupim, možda neke heroje, nešto, ali ajde, ima šta ima, ima nešto se kupi pametno. Tako da to je bio Paladin, nažalost nije bio Paladin Battlegrounds jer su ga obrisali, ali stiže nova igra koja će se zvati Realm Royale. Vidjet ćemo kakva će biti, ja ću obavezno snimiti. Ako vas igra Paladin, klikne na link dole i mi se vidimo u nekom narednom videu. Budite dobri i ćao!